Ako uzmem u obzir reakcije ljudi koji su se odazvali na ove tri panela, ove tri panel diskusije, ja mogu reći da je ova tema odlično izabrana, jer je interesovanje i aktivnost ljudi koji su slušali prvo paneliste bila jako dobra i onda su imali konkretne primere ili komentare. Znači, smatram da je pristup sa kombinacijom teorije i empirijskih podataka dobra stvar, jer najpre uvedete ljude u problematiku, onda im konkretno date podatke koji su vezani za region i koji su nekako njima bliski, jer su ispitanici tu iz njihovog okruženja. I mislim da je bilo dobro način na koji se govorilo, na koji su se iznosili podaci, nije previše naučni, nije bio u upotrebi neki jezik koji nekako nije dostupan širim masama, tako da su razumeli i mogli su da se uključuju i da pitaju. Mislim da je u Banja Luci najviše bilo mladih ljudi i adolescenata, što negde je dobra stvar, jer ovaj panel i jeste usmeren bio na njih i nekako da ih pripremi i da im ukaže i na prednosti i na rizike aktivnog seksualnog života i možda na to što treba da uzmu u obzir, na što da obrate pažnju kada stupaju što u vezu, što u seksualne odnose sa partnerima. Tako da ja bih rekla da je bio pun pogodak.